A kad ti misliš u opštinu, a? Pa kad ti primiš platu. A što nije kad ti primiš penziju? Samo reci zapaljiva. Uho ću ti odgrist. Neću ništa kazati, to ništa. Ali ti se vazda nekako bez razloga upališ, eto. Reci li mi to hvala? Šta ti joj guzicu prala, ti je uspaljivala i šta sam ja radio za to vrijeme? Hajde, gdje sam ja bio? Hoće ti kažem šta? Hoću, reci mi gdje sam ja to bio. Šta ti kažem gdje si? Hajde, evo, reci, tu baš da čujem. Hoću da čujem gdje sam. Hoću, hajde, reci. Reci! Ćao, seno. Pa fata, ali ovaj televizor još kakav program osim srpskog. Fata Pink. Kako sam ja tebi zabranila? Šta si zabranila? Kako sam zabranila da izlaziš s onim, kako se zvao onaj tvoj prvi momak? Kod? Goran. Kako sam ti zabranila da izlaziš s Goranom? Ma kako si zabranila, ti zabranila. A šta bi sad bilo? Šta bi bilo? Šta bi bilo? Šta bilo da se udala za njega? Pa možda bi bilo bolje. Gdje bi bila? Gdje bi bila, reci, u Šumadiji. Slušaj me, ja imam pare, tu imaš informacije, tebi trebaju pare, a meni informacije, potpisujem ugovor i da će obje strane imati koristi. Stan, ti stan. A Husik je dobio novu? Ne, Husik je dobio svoj mir i rahatlu. Ja? Zamislite kako se oni osjećaju u ovom trenutku. Oni ne mogu mirno spavati. Pa sad, Bola, ne mogu spavati ni ja, ni ti u ovom času, samo ona tvoja žbaha može zaspati. Mačo, znaš kako je tata lovio rakove? A to ti je druga priča. Hajde, lako. Laku noć, tata. Hajde. Pasija, pojavi se tuga, starom cestom zapuštenom što vodi u san. Prošle zime tražio sam druga, jer mi tužna uspomena život pritisla. Rijeka teče plavo, rijeka teče pravo, rijeka teče nikuda. Rijeka teče plavo, rijeka teče pravo, rijeka nije ničija. Ako opet pojavi se ljubav, starom cestom napuštenom što vodi u san, posle kiše mora doći duga. Kako ćemo, ako ćemo, ne brini za nas. Rijeka teče plavo, rijeka teče pravo, rijeka teče nikuda. Rijeka teče plavo, rijeka teče pravo, rijeka nije ničija. Poštovani gospodine Husika, vi ste veliki cinik. Vaša punana je jedna divna duša. Ona je dama par excellence. Ja, ona divna duša. Pa kakve su onda te loše duše ako je moja punica divna duša? Pa vidite li vi samo koliko je njoj vremena potrebno da se obuče, gospodine Prohaska, kao da ide u predsjedništvo, a ne u opštinu. A meni je nekako vas prosto žao. Nema potrebe, gospodine Husika, pa ja u tome imam ogromno iskustvo, znate. I ja uvijek računam sa preticanjem izvjesnim kod dama. Zamislite da je njoj isto toliko vremena potrebno i da se svuče. O, svačenje dama. To je posebna tema, gospodine Husika. U tome me je podučavao moj striček, Karel Prohaska, koji je, moram vam priznati, bio
češki Kazanova. Kad je već o tom preticanju riječ, a vi niste računali na to da bi vas mogao preteći neki brži i mlađi takmac? Ja imam ogromno iskustvo, gospodine Husika, i nikad se ne bi upustio u takmičenje sa nekim mlađim. Znate, a ako se to već i dogodi, onda imam i ja svojih prednosti, aduta ili fora, kako se to kaže u našoj lijepoj čarši. A gdje se nalaze ti aduti? U mom debelom novčaniku ili buđelaru koji se lako i često otvara. A niste razmišljali o prednostima koje bi imali ti mlađi takmaci, o njihovim adutima? A koji su to njihovi aduti? Pa ti njihovi aduti su smješteni u tankim pantalonicama koji se brzo i lako otkopčavaju. Gospodine Husika, vaš cinizam izlazi ponekad iz okvira pristojnosti. Klanjam se, mlada damo. Kako ste, čeka Prohaska? Tata, je Miku zvao? Iko nije, niko jeste. Slušaj, očekujem važan poziv, pa ako bude zorno me, molim. Hitno mi, hvala. Gospodine Prohaska, samo da upitam još za savjet da stavim ovo. Obavezno. Može, da ne pomisli da sam neka bogatašica pa da moram plaćati kiriju, još da nas strpaju u podstana. Ništa se vi ne brinite, nek vas oni strpaju gdje hoće. Ja imam ogroman stan, gospođa Mubera. Pa sad ne radim ja to zbog sebe, gospodine Prohaska, nego zbog djece. Zbog djece. Pa i djeca moraju biti malo uviđavna prema vama. Moraju vam pustiti malo da imate svog života. Pa sad, dobro su djeca, dobro su djeca, ali imam ja i zeta. Zete? No, pa on me već zove Zetom. Zete. Punice, ja, neće li mene sunce ogrijati? Joj, nemoj mi kvari dan, Zete, još sam nešto nervozna, valjda zato što idem, ne znam se kako će biti. Zato sam ja. Ja, dobro je da imamo jednu mušku u porodici. Za malo para ne zaboravi, eto vidite. Punice, razmisli još jednom oko tih para. Šta? Zašto da ih daješ onoj opštinskoj na Miguši? Daj ih meni. Ako ih dam tebi, nema nikakve koriste. Ako ih dam njom, možda ima. Sad ću. Ostavljam vas u dobrom društvu. Nemoj da poletiš, Punice. Da sam lakša poletjela, bi zlato. Možeš ko Dambo, ljubavi moj. Milane. Probudi se, Milane. Milane! Ajde, ustaj. Koliko je sati? Sati je 10. Šta je već s vama? Ovo što ti možeš, čovječe, spavati, to nije normalno. Cijelu noć sam sanjao Rileta. Sigurno ću ga danas sresti. Jesi li ti sinoć šta uradio sa Senom? Ništa. Baš ništa. Ni jedne jedine riječi. Jebo ti svoju diplomaciju. Ja, jest. Morat ću ja uzeti stvar u svoje ruke. Hoćeš odmah? Šta odmah? Pa da uzmeš stvar u svoje ruke. Hoću. Dobro. Jel odmah? Odmah. Ajde, uključi bojler, ajde. Jo, Galavić je, jo. Ma ko je šiš? Ej, to što kažeš, ko je šiš? Gospodine Prohaska, jel može bijela koverta? Nema plave, sve sam pretražila. Nema to veze nikakve. Kako izgleda? Jesam pretjerala malo? Ovako. Nisam. Iz inata. Hoće li novac kod vas ili kod nas? Sve jedno. Pa, gospodine Husika, kako vam izgleda? Jao, Punica se nakurikala, ja sam zanijemio. Moj zet je od rođenja s mrenom za ljepotu. Nego hajmo mi s bismilom. Jeste, prouči bismilu pa u korupciju, meni tu nešto ne štima. Moj zete, mi koji vjerujemo u Boga, tu i tekako štima. Ali vi, marksisti, kod vas tu nešto ne štima. Znaš kako bi zato rekli u mom selu? Tu je neka kolizija.
napredno neko selo. O, itekako, gospodine Prohas, kako neko Češko. Napredno. Hajde, ne brabonjaj, zete, hajde, zatvori za nama. Hajde. Požuri malo, zete. Evo, trči, zeta. Nemoj otvarati nikom. I pusti vodom. Neka. Šta ti? Ništa nije. Halo? Da. Nije, Belma nije kod kuće. Nije ni sudo. Ja se ovdje pitam. Ne znam stvarno, ne znam šta ste se vi dogovorili. Ne znam stvarno, ali samo da vam nešto kažem. Više nemojte zvati. Belme za vas ovdje više nema, jeste čuli? Ma šta, ma nemoj mi reći, pa haj nazovi. Pa haj nazovi pa ćemo vidjeti šta će. Ma ti ćeš meni. Kako to radiš? Radim ti dobro. Radiš mi dobro, jel ja sebi našla momka, ti mi ga tjeraš, radiš mi dobro. Hajmo, gospodine Prohaska, zatvori za nama sudo. Pospi vodom. S bismilom. Sad vidiš ti šta ona meni radi, jel vidiš šta mi radi? Slušaj, te naše gluposti me ne zanimaju. Znaš šta, platit će ona meni, ja ti kažem da ćem, pa svi ćete vi meni platiti. Svi vi mene maltretirate, znaš šta, vi svi mene maltretirate od kako sam se ja rodila, ona meni malo prije ne da ja njima Marš sa svoje sobu, marš! 31. put, gospođo, kaže mi gospođica. Pa nisam više mogla da izdržim, zaista. A za ono nema ništa da brine, što će biti sve u redu. Obećavam ti. Baš ti slatka ovako kako se smiješ. Slušaj, ako mi ovo središ, biraj restoran. Da vidim restoran? A šta ako izaberem neki deluks? Slušaj, može i puni pansion zajedno sa doručkom. Ja ti donesem i cvijet. Pa znaš, ne bi to bilo ni tako loše. Oprosti. Halo. Luko, čujemo se. Pa se vidimo. Halo. Bratca. Šta, koliko love isusati tvoga? Toliko? A dobro, nije problem u lovu. Znaš, nego u transakcijama. KM-ovi. A eura? Dobro. I kune isto. Dobro, nema problema. Aj, Bog, čujemo se. Aj, bratca. Čujemo se. I moja draga Muberice, znate šta se dogodi kad se vratio Mujo iz... Izvinite, ne mogu da slušam, toliko sam uzbuđen. Bolje da ne budete mnogo usluđeni. O, gospođo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Nije da mi se ne sjećam. Jo, ne sjećam se oprosti. Pa, suva lubenica, pa znate već. Aj, ja ne mogu. Pa na ovo nisam mjesto. Ja ne moguće. Divno, baš mi je drago. Tonči. Je drago mi je, Mubera. Oskar Prohaska. Drago mi je Oskar. A ovo je vaš muž? Ja sam udovica. Nažalost nisam. Pa ništa, pa šta ću, to ne piše mi na čelu. Ako se ostvari vaša prognoza, bit ćete prvi pozvani na piće. Hvala. Slušajte, ako imate sad vremena, pa da sad odemo. Mislim, dobro smo raspoloženi, jel? Hvala, imamo nekog posla, juko ne znamo. Možda ćete nam vi biti srećniji. Možda. Pozdravite svakako suva devčenja. Hvala puno. Baš mi je drago da smo se vidjeli. Također. Ajde, sela. Bog! Sela. Doviđenja. Prijatno. Mnogo prijatno čovjek. Divno, ima mene strah ući. Ne znam. Moja draga Mubera. Ej, čao, Macane. Šta? I ti mene htio da nazoveš, jel? Šta, jesi me to poželio, a? Jesam tebe. Ne mogu sada više pričati, imam stranke. Ajde, čujemo se poslije. Ajde, ljubite. Ajde, čao, stari. Ćao. Dobar dan. Dobar dan, gospođo. Mogu pogađati zašto ste došli? Mogu, jel da? Pa znam, znate, ja jako volim kad razum nadjača čovjeka. Došli ste po kopiju onog primjerka koji je vaša kćerka poderala. Ne, nismo došli. Znate šta? Ja bi vam svakako preporučila da pogledate ove kolektivne smještaje. Nisu oni nimalo loši, gospođo, kako ljudi pričaju. Odite i pogledajte. Mi nismo došli zbog toga. Kod mene. Znate tako, draga, poštovana gospođo. Gospođica Ranka. Gospođica Ranka. Da. Rodila majka. Znate, mi smo vam donijeli jedan mali, skromni poklončić sa šuškavim sadržajem. Jel' tako? Mi smo htjeli da zahvalimo. Prošli put ste nas tako ljubazno primili, pa
Mi smo odvojili od naše crkavice, eto. Mama se stvarno dugo zadržala u opštini. Vidiš koja su doba? Možda su je uhapsili. Daj, šta pričam, šta ti je čovječe? Da su Boga. Belma, šta reče to? Pa šta bi je falilo malo u centralnim dodi? Belma, stvarno si bezobrazna. Pa što kad je onakva, stvarno? Da znaš da ću te reći sve njen što tako ružno govoriš. Reci, znaš, valjala bi da zatvori i nju i onog njenog čeka. Ti stvarno nećeš da prestaneš? Jao, pa čija je kćerka, pa ima jezik na tebe. Na materinštinu, pa ja pustila jezičnu i... Stvarno se, vidiš, zadržala dugo čovjek. Pa jesu, ali bez zezanja. Podmićivanje je kažnjivo po zakonu. Ona je sigurno, ja već vidim u čeliji. Ako su našli odgovarajuću da ona može stati, ona već drži se lako. Nije, sine, ništa, rasplakat ćete mi dijete, ste normalni. Nije, sine, ništa. Čekaj, da donijet će nju tata, Merimice, sine, donijet će nju tata i ovdje će je pružit na stol i jabuku će joj staviti. Možeš li je zamisliti totalno na hljebu i na vodi? Mogu, ja bi joj sve išao u posjetu i nosio banane. Daj, prestanite. Sve to govoriš zbog onog tvog glupog policajca. Sad ću sve reći mami. Mama, ona stalno naziva onog policajca i priča sa njim. Zoveš ga, jel, na mobitel, a šta sam ja rekla? Majke mi šta sam ja kratko, rekla? Majke mi kratko, samo gdje si, šta ima i hača. Ulaži je, mama priča po pola sata. Ja, i ti sve ovo gledaš, jel da i ništa, opet kako ćemo lako. Pa šta ću? Kako šta ćeš? Šta ćeš, kajiš i udri to. Znaš šta, odrob ja nju od Kajiša i od Batina, samo da nije Rileta, da je otišla negdje na Novi Zeland, ne znam šta čeka, u koju ja familiju upadao, majko moja. Ovako mogu samo da klimam glavom i da savjetujem. Ja šta radi, hajde ti svojoj ženici jedan sokić, klimajući, ajde. Eno da mi nađu, sad molim te, suho. Možeš i ti, ja. Možeš i meni jedan. Pitan mi jedan. Meni džus. Ako ga nije mu Bera sakrila. Nije, Sovu, sovu kod sove, sad će tata napraviti. Treba zahvaliti čovjek, nemojte. Nemojte, izađite napolje. Izađite napolje. Ja samo sam htjela da... Šta si htjela, Hrvatska glava, da ne izgubim posao? Ne. Uzmite ovo, uzmite ovo, izađite napolje, sad ću zvati policiju. Nemojte policiju, ne. Nemojte. Sram vas bilo. Rekla sam napolje, stari prdonjo, izađi napolje sa ovim. Nikada mi nećemo u Evropu sa ovakvim postupcima. Baš me briga, napolje. Nikada! Sram vas Nikada! bilo. Gdje vam je kultura? Sram vas bilo. O, je to obrazovanje? Napolje. Znaš šta mene stvarno čudi? Što Rile onoliko brani Milana? Ajde, ko će znat? Ko to zna? Pa? A šta onaj, dajđe brani Milana, jel? Jo, pa on ga čak naziva i prijateljem. Tata, zašto oni nas hoće da istjeraju iz stana? Pa ovo je njihov stan, sin. A našto su rušile granate? Jesu. A kad će ga popraviti? Pa šta ja znam? Popravit će nekad, ja. Belma, gdje ćeš ti? Da telefoniram. Drži se dobro, dođe li mi velik račun za telefon, znaš? Ne dulji ako je mobitel. Dobro. Gledaj. Vidi nje, a ti mala opet kasniš na ručak, ja? Ja imam razlog. Pa imaš razlog, dobro. Tata, shvatila sam da uopšte nisam ružna. Mislim da sam čak i lijepa. Jesi. Mama reći joj izaziva me. Povještica si. Merima, vidi je, šta sam ja rekla za to izazivanje, ne valja. Ona mene stalno izaziva. Ne valja to. Evo vidiš da mi... Evo, hoćemo od glave u tanjir i jest. Baci to gledalo i jedi. Čao, Dajđa, Belma je. Jeste, izvini što te zovem na mobitel, ali užasno mi je hitno, znaš. Ne mogu preko telefona. Ne mogu, Dajđa, kad će ti doći kod nas? Dobro, onda ćemo pričati. Eto, ali samo da znaš da mi je hitno. Važi, ajde, čao, volim te, čao. S kim si to pričala? Do ovdje mi je došlo. Pol mi života prođe čekajući Rileta.
Vidim da si nervozna zato što ne pušiš. Zapali da jednu, makar mi se auto usmrtio. Ajde. Nek si ti došao tobe. Jedva si dočekala. Kad god me neko pita šta radim, ja kažem čekam Rileta, čekam Rileta, čekam Rileta. Dobro, čekat ćemo još danas. Ja, evo nas ko u onoj Beketovoj drami, čekajući Godoa, čekajući Rileta. Dobro, čekat ćemo samo još danas, pa ako ne dođe, smislit ću nešto novo. Ti što si smišljao, smišljao. S kim si pričala, koga voliš? Mama, što ti mene uhodiš? Jel ti čuješ šta ja tebe pitam? S kim si pričala? S Dajđom sam pričala. S Dajđom pričala? Mobitel opet, jel džaba što ja pričam? Šta si pričala s Dajđom? Mama, znaš šta, ti meni se sve nešto pričaš kao protiv Sene. Šta si pričala s Dajđom? Sve mi nešto pričaš protiv Sene, ti si ista Sena, da ti je sve da znaš. Otkud tebi Dajđin broj mobitela? Dao mi. Dao ti Dajđa mobitel? Dao mi. Dao tebi, a što meni ne da? Šta ja znam što tebi ne da, to ti pitaj sebe, nemoj ti to mene pitati. Daj mi taj broj da zapišem. Šta da ti dam? Velma, daj mi broj da zapišem. Da ti dam Dajđin broj, ja? Da mi daš bratov broj, jeste, Ne daj mi broj. dam, ne dam ti bratov broj, pitaj ti njega da ti da broj, ja ti ne dam broj. Velma, daj mi broj da zapišem. Znaš da ti ne mogu dati broj, ne dam ti broj. Evo Golubića, naočale. Stavi naočale. Neću. Stavi naočale kad govorim. Neću, nek me vide. Nek me vide. Izvolite, gospođo. Vidi kako se pazi žensko, a neko ti izlazi iz auta i ne lupaj vrat, me reko lupiš vratima, ja ću ti lupiti šamarčinu. Ja ti to nikad nisam kazao. Nisi kazao, ali si mislio. Može on nju paziti, jer mu nije žena. Što me gledaš? Dobar dan, gospođo Mubera. Treba li šta potpalit, gospođo Mubera? Svašta u Božoj bašći. Gospođo Mubera, vi nemojte samo da mi se brinete. Spasite, možda ne, molim vas. Možda neko gleda. Nemojte se ništa sekirati, ja ću dovesti mog prijatelja, advokata, uglednog Spasića, koji će to riješiti dok kažete picla. A požurit ćete, molim vas, požurite. Kako da ne, samo vi obećajte mi da se nećete sekirati. Nemojte, draga gospođo. Obećajem, da. Ništa vi ne čujem. Maja moja, hoćete da vas otpratim? Ne, hvala, moram još nešto kod Nere da uzmem. Hvala vam puno. Prijatno. Ajde, pa čujemo se, hajde. Doviđenja. Doviđenja, nemojte mi zbunjivati. Prijatno. Ajde, Bonu, pali to više, hajde, nemoj da ti ga ja zapalim, hajde. Aj, pali ti auto pa da idemo. Dano, molim te. Pali auto, rekla sam. Dano, dozvolio sam ti da pušiš i... Pali auto! Dobro, palim auto. Dobar dan, gospođo Mubera. Vi rekao ste da Belma nije kod kuće. Nije bila kod kuće. I nikad više neće biti, za tebe si čuo. Bezobrazniče jedan. Što bezobrazniče? Bezobrazniče, hoćeš da ti kažem što? Hoćeš da ti kažem što? Reci ti to svom prohaski, s poštovanom Saši, ti nemaš šta reći, ide. Belma! Šta je bilo? A šta je, Mubera? Čekaj, ma pusti mene. Mubera, evo ti kocka. Mubera, hajde. Evo ti moj sol. Mama, šta je bilo? Šta ti je, Bona, zašto plaćeš sudo, šta je? Ništa nije bilo, šta je, ništa Kako nije bilo, zašto plaćeš? Žena mi se unuka nagovori. Pa dobro, punice, zar i nisi ti vaspitavala, zar i nisi ti guzicu prala, preslačila pelene, hranila je? Dosta! Bolje bi ti bilo da pripaziš kako ih vaspitavaš.
Da ne budu uličarke i forkulje. Pa zar nisi ti i Alma njih vaspitale, zar niste ih vaspitale prema vašim onim standardima da budu građanske krvi? Jesmo ih vaspitali, djeca jesu građanske. Pa šta se onda Pa bunite? daj, pusti ga, molim te, to su gluposti. Šta je bilo uopšte, mama? Bit pojedem kocku. Šta je bilo? Ništa, nisam ništa. Kako, šta? Šta se desilo? Ma ništa se nije desilo. Bolje da nisam išla. Joj, molim, Slade, što si pametan. I malo kad si tako pametan, zete što ne nađe posao bolan. Dokle ćemo sve muške poslove u ovoj kući nas dvije da obavljamo? Znaš šta, do ovdje, uguši više, uguši. Miri se, vidiš da je potpuni kreten. Šuti, molim te, šuti. Ja, kreten, pa dobro, kako te nije stid? Začepi, molim te, začepi. Mamo. Šta si uradila uopšte? Eto šta sam uradila. Šta je ovo? Eto to. Pa što je ovo, onaj isti papir što je ona nama prošli put dala, spisak kolektivnih centara. Pa znaš šta kaže? Kaže, otiđite, brate, pogledajte te centre. Opet ona Kaže da nije tako loše kako ljudi pričaju. Daj ovamo taj papir. Treba će ovaj papir nama Ona mene kad... troje djece, majkom i mužem šalje u kolektivne centre. Što ne pošalje Milana i Danicu, Pare nije dobila samo od njih, majku. pare, Alma, pa joj, majko moj, joj, ona... Jel ona, punice, Ona ne mogu zete Vidi njega, reci, slobodno zna zet šta su kurvice, mada se on rano ženio. Ma što, nisam ništa od neuma od kako si me ganjala po onoj vodi. Da moju crkavicu nije htjela ni pogledat. Znaš šta kaže? Šta je? Hoćeš posao da izgubim? Da Bog da ti koji si jedini čuj. Da Bog da ga izgubila. Životinje. Zamisli da je htjela policiju na mene. Tebe? Ko na psa policiju na mene. Ja, Prohaska se čitavo vrijeme znoje. Jadan čovjek, još što Možda mu je bilo vrijeme. Mokar, ma nije, nego nekako, valjda mu bilo neugodno. Znaš šta mu je rekla? I šta mu je rekla? Šta je rekla? Ma neka punica, pa reci, naši smo. Izvini, zet. Evo, izvinu. Znaš šta je rekao? Kaže, šta je, šta gledaš? Joj, izvini, zet. Evo, izvinu. Stari prdonjo. Joj, jes majke. Eto ko radi uopšte. Eto ko radi uopšte. I šta ćemo sad? Fuj. Šta ćemo, ne znam, šta me gledaš? Da vidimo s tim Prohaskinim prijateljem, taj advokat. Rekao sam da se dogovorimo, pa da mu javim. Jeste, da će nas ostaviti u stanu za male pare. Ja se dobro sjećam da je tako. Ljubavi moje oba dvije, šta ćemo? Džaba trošimo pare. Sudo, ljubavi moja jedina, ne trošimo tvoje. Pa svejedno čije su pare. Svejedno, nije svejedno i kako je važno čije su pare. Shvatite da moramo izaći iz stana. Začepi, molim te, začepi. Mama, daj mi Prohaskin broj, imaš. Imam. 5-5-5-5-3. 5-5-5-5-5-5-3. 5-5-5-5-3. Debona, pogledaj. Ma znam, ona zadnja trojka i 4 petice. Znači, fun, draj. Vid njega, on se zeza. Hoćeš da ga ne zovem? Neka, samo ti sjedi lutko moja i uživa. Imaš ti ženu Hamala koja će se izboriti i za tebe i za tvoju djecu. E pa zaposlit ću se ja, nećete vas dvije građanke. Hajde, hoćeš li više s Hajrom se zaposlit? Dode. Seljačino. Nije niže, Ti si meni dovde, ne traži se posao gore u sobi, znaš, nego napolju u gradu. Sram te bilo. Jer sjedi. Jes budala. Stvarno je budala. Pa skloni se, čovječe, zar ne čuješ? Miči se, čoveče, odavde. Miči se, ajde. Ajde. Čekaj, bre, čekaj. Danice! Znači, to su vaši uslovi. Da, to su moji uvjeti. Gospodine Spasiću, mi za te tolike pare možemo kupiti novcat stan. I još za 2 sjela da nam ostane. Ja ih upustio i razmazio, da ih nije razmazala ona tvoja materešina i onaj tvoj brat Kabadahija. Nastavi ti, zete, oči moje lijepe, kako ono meni. Jel nam ovo Šura došao? Da se jedna koja sve zna, ne zna šta Čaršija priča o njenom mužu. Izgori mi, ma šta vi to, o čemu vi to, ma šta me to mezite, pola sata već ima. Mupera! Cuci Mupera! Bac se! Diži ruke! Ti nemoj bac kapola! Počni, Danice. Miro te je prevario. A pa tu informaciju već imam. Ja sam ti je dala. Dobro.
Husikama dolazila policija u stan. Uj, jesti informacije, to znamo. Tako i tvoja. Aj, dobro, idemo dalje. Miro te je prevario danas oko pola. Policija dolazila Husikama juče popodne. Reci mi, je stvarno 7 brakova? 7 brakova, volam, 7. Ko Snjeguljca, još dobro ti čuva, ko Snjeguljca i 7 brakova. Nego ti nikakvu žicu od njega ne uzma, nikakvi oni električni aparata. Kad grmi, sjedi kući i ne misli na njega, eto. Nema, moj Bože, u šta se ovaj svijet odmetnu. Ovako sija, pojavi se tuga, starom cestom zapuštenom što vodi u san.